Javna nabavka. Kronizam. Trgovina uticajem. Mito. Uzbunjivač. Pantoflaža. Tenderska komisija. Zloupotreba javnih resursa. Nepotizam. Sukob interesa. Nelegalno bogaćenje. Ilustrovani rečnik korupcije. Šta su imovinske karte funkcionera? Imovinske karte funkcionera su izveštaji o imovini i prihodima koje su funkcioneri dužni da podnose tokom trajanja funkcije i u određenom roku po njenom prestanku. Ilustrovani rečnik korupcije. Kada se nekom državnom funkcioneru popravi imovinsko stanje, odnosno kada se u njegovoj imovinskoj karti pojavi novi stan, kuća ili automobil, a da se pri tome njegovi mesečni prihodi nisu uvećali, onda bi to mogla da bude indicija da je taj funkcioner prikrio neke prihode, kako bi, na primer, izbegao plaćanje poreza. To bi pak moglo da ukazuje i da funkcioner izvesne prihode ostvaruje na nelegalan način, posežući za koruptivnim, a možda i za kriminalnim radnjama. Zato obaveza funkcionera da prijave svoju imovinu ima veliki značaj za društvo i za građane. Mislim da je dobro. Ipak su oni političari i ministri i ne znam ja šta sve ne, i oni rade sa novcem koji na neki način pripada i narodu, tako da treba da budu transparentni, treba svi da znamo da li oni od toga zarađuju previše ili je to u nekim normalnim okvirima. Od 2010. godine, kada je osnovana, te podatke prikuplja Agencija za borbu protiv korupcije, koji su funkcioneri dužni da dostavljaju tačne i blagovremene izveštaje o svojoj imovini, kao i njenim promenama. Na osnovu toga, agencija, ali i druge nadležne institucije, mogu, u slučaju sumnje na korupciju, da provere sve podatke i utvrde da li je funkcioner možda počinio i neko krivično delo, kaže direktorka agencije Tatjana Babić. Kontrolom imovine funkcionera agencija dolazi do podataka i dokaza koji su od značaja za rad represivnih organa, pre svega mislim na tužilaštva. I to u onim slučajevima u kojima postoji sumnja da je do korupcije već došlo. U tom smislu uvođenje ove zakonske obaveze je od velikog značaja ne samo za prevenciju, nego upravo za suzbijanje već postojeće korupcije. Da bi mogli da se prate promene imovinskog stanja, funkcioneri moraju da dostave opširan i detaljan izveštaj o svojoj imovini i prihodima, ali i o imovini i prihodima supružnika ili vanbračnog partnera, kao i maloletne dece ukoliko žive u istom domaćinstvu. Oni su dužni da prijave sve javne funkcije koje obavljaju i koliko od njih zarađuju. Moraju da prijave i druge poslove koje obavljaju, a u obrascu koji popunjavaju nalaze se i pitanja u vezi sa štednjom, kreditima, akcijama i udelima u preduzećima, a dužni su da prijave čak i pravo svojine nad pokretnim stvarima veće vrednosti. Kasnije agencija prema svom godišnjem planu vrši proveru imovine za jedan broj funkcionera, odnosno proverava da li se ono što je prijavljeno poklapa sa stvarnim stanjem. Prethodno službenici agencije moraju da obrade dobijene podatke, što nije sasvim jednostavno, kako zbog velikog broja funkcionera, tako i zbog toga što oni imovinske karte često ne popune kako treba, kaže pomoćnik direktora agencije Dragomir Trninić. Često se dešava da funkcioneri ne popune sve one podatke koje su obavezni da dostave, tako da smo imali recimo u praksi primere da na mestima gde treba da navedu od kad im je počela funkcija, navedu radno vreme od 8 do 16, pa recimo da ne navedu ni samu funkciju koju obavljaju, niti prihode od te funkcije, zatim ne navedu podatke vezano za povezana lica, ne potpišu izveštaj. U svim tim situacijama praktično zaposleni su prinuđeni da kontaktiraju ponovo funkcionera, da otklone te uočene nedostatke, a sve to dovodi do produženja roka obrade i objavljivanja izveštaja. Zbog takvih postupaka funkcionera, ali i zbog nedovoljnog broja zaposlenih koji rade na obradi tih podataka, od 32.500 izveštaja koliko ih je agencija imala evidentiranih početkom 2014. godine, obrađeno je i u tom trenutku javnosti bilo dostupno svega oko 20.500 imovinskih karata, što znači da je neobrađenih bilo 12.000 izveštaja. Osim toga, funkcioneri imaju običaj i da imovinu uopšte ne prijave ili da to ne učine na vreme. Zbog toga je 2013. godine protiv većeg broja funkcionera pokrenut prekršajni postupak, a tri takva slučaja u Novom Sadu zabeležio je dopisnik ANEM-a Miodrag Sovilj. Agencija za borbu protiv korupcije podnela je 135 zahteva za pokretanje prekršajnih postupaka protiv funkcionera zbog neblagovremenog prijavljivanja podataka o imovini i prihodima. Na spisku su i trojica iz Novog Sada.
Vučeta Tošković, poslanik Srpske napredne stranke, Goran Ješić, potpredsednik pokrajinske vlade i visoki funkcioner Demokratske stranke, kao i Momo Čolaković, narodni poslanik PUPS-a. Čolaković je za sada jedini od trojice pomenutih funkcionera protiv koga je pokrenut prekršajni postupak. Zakon propisuje da funkcioneri svoju imovinu moraju da prijave Agenciji za borbu protiv korupcije u roku od 30 dana od dana izbora, postavljenja ili imenovanja. Takođe to moraju da urade i do 30 dana po prestanku funkcije. Dužni su da to učine i svaki put kada dođe do bitnih promjena imovinskog stanja u odnosu na prethodni izveštaj, bez obzira na to da li su se imovina i prihodi umanjili ili uvećali. Momo Čolaković iz PUPS-a, koji je narodni poslanik od 2008. godine, kaže da nije imao nameru da nešto prikriva, već da nije znao da se imovina mora prijavljivati nakon svakog izbora i imenovanja na neku novu funkciju. Tokom prvog mandata sam poneo sve podatke u vezi sa imovinom moje uže porodice i mojom ličnom. Moja imovinska karta nije imala nikakve promjene u vezi sa početkom drugog mandata i ja sam smatrao da ne treba nikakvu dodatnu informaciju da podnosim, a i dali su mi obaveštenje iz Agencije za borbu protiv korupcije da ne treba. I zbog toga je taj vremenski rok prošao. Međutim, Dragomir Trninić iz Agencije za borbu protiv korupcije napominje da je zakon vrlo jasan. Obaveza svakog funkcionera da je prilikom stupanja u roku od 30 dana dostavi izveštaj o imovini prihodima. I tu je vrlo jasna obaveza, tako da tu nema nikakvih dilema, jer on je svakako bio u obavezi po prestanku funkcije, znači kad je raspuštena skupština i to, da dostavi nama izveštaj ili nas obavesti da u odnosu na prethodni izveštaj nije imao nikakvu promjenu. Toga nije bilo i tako da je u vezi toga i podnet zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Za funkcionere koji ne poštuju zakonske obaveze, Agencija za borbu protiv korupcije može izreći sledeće tri mere. To je mera upozorenja, mera javnog objavljivanja preporuke za razrešenje i preporuke za objavljivanje odluke o povredi zakona, kaže Dragomir Trninić iz agencije. Za sve ove povrede zakona predviđena je i prekršajna odgovornost, a ono što stoji na raspolaganju agencije je u slučajima kada funkcioner ne prijavi imovinu ili daje lažne podatke o imovini, a u nameri da prikrije tu svoju imovinu, predviđena je i krivična odgovornost za koju je zaprećena kazna zatvora od 6 mjeseci do 5 godina. Agencija za borbu protiv korupcije podnosila je prošle godine osim prekršajnih i krivične prijave, i to kažu 9. Takođe, nakon kontrole imovine i prihoda funkcionera, Republičkom tužilaštvu dostavila je 20 izveštaja zbog sumnje da je izvršeno neko drugo krivično delo. Međutim, i u tom slučaju problem je sporost sudstva, a Dragomir Trninić iz agencije kaže da i kazne znaju biti dosta blage. Imamo i neke ishode, počele su stizati odluke nadležnog prekršajnog suda, imamo, čini mi se, preko 20... ajde da ne hvatate me za reč, ali mislim oko 20 odluka gde imamo kazne otprilike na nivou, zaprećena je kazna od 50 do 150 hiljada dinara za funkcionera, imamo čini mi se 5-6 kazni od 50 hiljada, mada u nekim slučajima primetili smo da sud još uvek nema usaglašenu praksu i da te kazne ide i ispod propisanog minimuma. Osim agencije i pravosuđa, u borbi protiv korupcije značajnu ulogu imaju i mediji. Imovinske karte funkcionera pomažu novinarima u radu i istraživanjima, pa oni na osnovu toga javnosti mogu da predoče da je, na primer, neki funkcioner u međuvremenu proširio svoj stambeni prostor za 100 kvadrata, a da mu je pritom zarada ostala ista, što dalje može koristiti nadležnim institucijama koje treba da ispitaju od čega su onda ti kvadrati kupljeni. Međutim, novinarima je rad prilično ograničen jer je samo manji deo prijavljenih podataka javan. Javni su samo podaci o funkcijama i prihodima koji se ostvaruju iz budžeta, podaci o nekretninama i vozilima. U registru je prikazano da li imaju štednju u banci, ali ne i visina štednih uloga. Nije javna ni informacija o imovini bračnog partnera ili dece. Zbog toga novinarska istraživanja mogu biti nepotpuna, smatra predsednik Nezavisnog društva novinara Vojvodine Dinko Gruhonjić. Pa mislim da je najveća manjkavost kad su u pitanju, dakle, kad je u pitanju istraživačko novinarstvo i uopšte naša mogućnost da se bavimo problematikom, dakle, imovine javnih funkcionera. Pre svega činjenica da je vrlo teško ući u trag povezanim licima, da potom fenomeni offshore kompanija, dakle, koji kada, dakle, imate kao vlasnika registrovanu offshore kompaniju, praktično je nemoguće ući u trag
sem po principu rekla kazala ko je stvarni vlasnik, vlasnik toga. Gruhonjić smatra da i pored brojnih prepreka koje otežavaju rad novinara koji izveštavaju o korupciji, takvih priča u medijima ima, ali je veliki problem što su one najčešće bez ishoda, a novinarstvo aferaško. Dakle, mi se nalazimo u jednom suštinski prepolitičkom društvu, tako da mi imamo jednu hiperinflaciju, zapravo afera, jeli, naše čitavo društvo u kojem živimo je jedna ogromna afera. I ja ne mogu reći da mediji ne izveštavaju o tome, ali se onda razvija jedna vrsta aferaškog novinarstva koje na kraju ima kontraefekat, a taj kontraefekat je da publika, odnosno nešto što bi trebalo da se zove javno mnjenje, na kraju ne veruje nikome, odnosno svaka od tih afera, nijedna od njih nikada nije dobila epilog, uključujući one najveće korupcionaške afere koje su udarane na sva zvona kao što imamo u posljednjih godinu i pol dana. Da je Gruhonjić u pravu kada je reč o nepoverenju građana, potvrđuje i naša anketa. Novosađani sa kojima je razgovarao dopisnik Kanema Miodrag Sovilj uglavnom sumnjaju u podatke iz imovinskih karata. Iako je zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije na snazi već više od 4 godine, zbog zanemarljivog broja izrečenih kazni funkcionerima, brojnih odbačenih prijeva, kao i zbog nedovoljno dobrih zakonskih rešenja, građani uglavnom nemaju osjećaj da donošenje ovog zakona doprinulo transparentnosti. Da li vi verujete tim izveštajima koji oni podnose svoje imovini? Ne bi rekao to. Verovatno je to neka lagurija. Mislim da je to sve falsifikat, po meni, barem. A što mislite, zbog čega prikrivaju tu svoju imovinu? Zbog svoje lične koristi, verovatno. Pa da bi imali par. Prijavljuje siroma kao ovi, svi koji su bogati ne prijavljuju. Da li institucije dobro rade svoj posao? Slabo. Te agencije rade po nekim svojim mašinima, niko ih ne kontroliše i oni jednostavno mogu da progledaju kroz prste kome hoće. Pa mislim da je možda politika previše ima uticaja i na te ustanove, znači da ovi baš i nisu slobodni u svom poslu, ajde da kažem tako. Agencija za borbu protiv korupcije uputila je nekoliko predloga izmena zakona koji bi mogli da unaprede rad na praćenju imovine funkcionera, kaže Dragomir Trninić. Kao jedan od predloga agencije šta bi se moglo još unaprediti na tom polju, iznet je u našem nacrtu za izmene i dopune sada važećeg zakona o agenciji, gde smo naveli da bi bilo dobro da svi oni koji su nadležni, znači organi odgovorni za imenovanje, postavljenje i izbor funkcionera prilikom da sve kandidate prethodno provere sa agencijom i da u slučaju da postoji izrečena već mera da takav funkcioner ne može da bude izabran. U agenciji takođe ističu da njihov rad moraju da prate brzi i efikasni sudski sporovi, jer ako uz njihove zahteve za prekršajni postupak ne bude sledila i adekvatna kazna, onda, kažu, preventivna uloga agencije neće biti u potpunosti ostvarena. Na kraju, kažu agenciji, predložit će i da se postupak prijave imovine skrati i olakša njegova obrada, time što će funkcioneri svoje prihode, pokretnu i nepokretnu imovinu, prijavljivati samo u elektronskoj formi. Recimo na kraju i to da se iz imovinskih karata može videti i da li funkcioneri gomilaju svoje funkcije, što im ne donosi samo uvećanje zarade, već i obezbeđuje moć i uticaj. Na koji način kumulacija funkcija urušava pravni, ekonomski i institucionalni sistem jedne države, poslušajte u sledećoj emisiji Ilustrovanog rečnika korupcije. Urednica i autorka Jelena Veljković, snimatelj tona Bojan Marjanović, montaža Radoslav Momirović, tekst čitali Jelena Veljković i Dejan Grujić, izvršni producent Aleksandar Janković, proizvodnja Anem 2014. Projekat Anema Ilustrovani rečnik korupcije finansira Evropska unija u okviru projekta Podrška civilnom društvu. Sadržaj emisije isključivo odgovornost Anema i ni na koji način ne odražava stavove i mišljenje Evropske unije. Javna nabavka. Kronizam.